Samo, ajde. Počeo je susret između Novog Pazara i Savacijuma iz Šapca, dakle 7. po redu meč koji danas pratimo sa terena Teleoptik, kup Dragana Mancea. Fudbaleri Savacijuma su u plavim dresovima i imaju prvu šansu, a gosti iz Novog Pazara su bili prinuđeni da obuku ove markere. Evo prilike i dobrog šuta. Još uvek je opasno, nije uspeo da pogodi sada Danijel Jović sa brojem 2. I dalje Savacijum napada, ali sada lopta ide van terena. Sada će biti gotovo i nemoguće da identifikujemo igrača Novog Pazara, ne vide se brojevi od ovih markera i to je zaista veliki problem. Očigledno da nije postojala varijanta dresova koja bi odgovarala, jer i Novopazarci imaju tu plavu boju kao osnovnu. Oliver Velimirović je probao sa brojem 7 za Šapčane, koji ostaju ovde dominantni u fazi napada, pritisak od početka utakmice i evo sada i kornera. Vidimo samo broj golmana Novog Pazara, to je Amin Hasanović. Ubacivanje ka bliže stativi. Veliki pritisak na ekipu iz Novog Pazara i dalje traje. Pokušao je sada Luka Šakan sa brojem 11. Aut će biti na levoj strani. Loptu je ubacio Vraštanović. I evo novog dobrog udarca, ali Odlično Hasanović ovo brani. Šakan izvodi korner. Prejaka ipak bila ova lopta. Ne može do lopte sada da stigne Mihajlo Brodić sa brojem 2 u postavi Novog Pazara. Ahmed Kofrc. Moći ćemo brojeve samo da vidimo ovako u krupnom kadru na šorcevima. Otežani uslovi za praćenje svakako utakmice. Šansa je za Novi Pazar, nema pogotka. Reaguje golman Mateja Škorić. Korner za tim Novog Pazara. Kratka kombinacija i sada pokušaj udarca, međutim to je blokirano. Dobro se postavio Danijel Jović. Lepo kombinuju sada igrači Novog Pazara, ali promašio jedan od njih loptu u pokušaju udarca. Tako da Škorić hvata, izbacuje rukom odmah ka saigračima. Akcija za Savacijum, u sredini istrča Oliver Velimirović, nije dobio loptu. Dobar dribling na desnoj strani i novi udarac koji Škorić čini se nije morao da zaustavlja. Lopta se odbila od konstrukcije gola i pripašće fudbalerima iz Šapca. Evo na drugoj strani sada i prilike, međutim Savacijum je ne koristi. Šansa i na drugoj strani, zicer i nema gola. Nema gola ni za Novi Pazar, odlazi lopta pored leve stative, puno sreće za Mateju Škorića. I dalje je 0-0. Opet dosta prostora, ostaje u sredini, ali nije stiglo dodavanje do Velimirovića. Vrlo brzo se akcije sada smenjuju na obe strane terena. Pogrešno dodavanje igrača Novog Pazara. Preuzeo je loptu jedan od igrača Savacijuma i fauliran je sa brojem 11, to je Luka Šakan. Izgleda će on sada biti zamenjen. Dobit će priliku da malo predahne, a njegovi saigrači nastavljaju po desnoj strani. Ipak lopta je završila van terena, pripada Novom Pazaru. Sa brojem 14 fudbaler koji izvodi slobodan udarac je Ajdin Plojović. Nema opasnosti, nema nove prilike za Pazarce koji su zaista promašili jednu vrlo lepu šansu. Ovdje se podsjećam radi o igračima uzrasta do 11 godina. tačnije 2009. je godište u pitanju. Nije prošla akcija preko Velimirovića, koji sada ne stiže loptu, aut je za Novi Pazar. Ubačena lopta po zemlji, opet velika šansa i biće gol. Biće gol, nema prekršaja nad golmanom Škorićem, čini mi se, i ovo će biti priznato, rekao bih, ali da vidim. Ipak sada, nakon što je prišao golmanu Škoriću, sudija pokazuje da ima faula i Vraštanović samo vraća loptu u igru, ali da vidimo. Još jednom, prvi pokušaj nije prošao, u drugom, da li je bilo kontakta? Nisam baš siguran da je ovo prekršaj. Ali dobro, poštuje se sudijska, gola nema, ostaje 0-0. Mislim da je igrač Novog Pazara samo gurnuo loptu u gol i da je Škorić sada dosta dobro i prošao. Evo šanse za Savacijum. Pored praznog gola loptu šalje sada Luka Andželić. Još jedna dobra prilika, ali nije savladan Hasanović ni ovoga puta. Evo kako je pogrešila njegova odbrana. Još jednom u napadu Pazarci i opet je dobra prilika, izbačen iz igre golman Škorić, sada je šansa 1-0, potpuno zasluženo, vrlo lepa akcija i dribling nakon kog je usledila asistencija, povratna lopta, 1-0 je za Novi Pazar, samo da vidimo, ni ne nazira se broj ovog igrača, zaista. Čini se da je broj 11 u pitanju, da je to Aldin Avdović, ali jednostavno toliko je dugačak taj marker da prekriva i broj na šorcu. Ali mislim da je u pitanju Avdović i njegovim pogodkom Novi Pazar vodi od 10. minuta. Zaista izuzetno lepa akcija i vidimo kako ispao iz igre i Škorić. Uspeo loptu da malo zakači Aleksa Milićević, ali ona se odbila u gol. Malo je zaustavljen, usporen ovaj pokušaj kontre. Još jedna prilika za Novi Pazar, ali sada je Škorić već oprezan, hvata loptu. Nije pronašao nikoga od saigrača i evo ponovo protivnika u prilici. Ovo je dobar šut, vrlo dobar pokušaj, ali završava pored gola na kraju. Nova prilika, opet nesebično odigravaju fudbaleri Novog Pazara. Sada već i bolje reaguje odbrana Savacijuma. Ispucava daleko loptu Škorić, evo greške sada, evo prilike za Savacijum, gol ostaje prazan. Nisu uspjela dva igrača šabačke ekipe da postignu pogodak, treći iz pozadine, a bio je to Milićević, neprecizno šutira. Prepušteno izvođenje auta, bačena lopta napred. Nije uspeo Milićević da izbije loptu, ali pomažu mu saigrači sada. Evo dobrog napada, kontra i dalje traje. Andželić je prošao po desnoj strani. Od svega samo korner. Dobra reakcija igrača sa brojem 10. To je Ilhan Sinanović, njega vidimo u kadru. Dobro podignuta lopta, ali izostaje udarac. Samo aut na drugoj strani. Nije ovo pravilno izvedeno. Morat će da ponove igrači Savacijuma. Sada je aut izveden na pravi način. I evo kako se otvara čista kontra Novom Pazaru. Pogledajte kakva je ovo šansa sada. Opet je izbačen Škorić i bit će 2:0. Ovo je samo segnulo i ništa nisu mogli da urade fudbaleri Savacijuma. Od 14. minuta je 2:0, a strelac je sa brojem 7 Vahid Gicić. On je lepo ovde istrčao. Zaboravili su na njega protivnici. Pogledajte koliko se tu prostora otvorilo. Škorić je lako ispao iz igre i sve tu već bilo jasno. Avdović i Gicić, strelci za Novi Pazar, koji sada ima lepu prednost, možda i odlučujuću, vidjet ćemo. Pogodak je što pre potreban fudbalerima Savacijuma. Evo šuta i evo to gola, vrlo lepo. Odmah reakcija i odgovor, Luka Andželić je strelac. Tako da ponovo meč postaje neizvestan. Novog napada. Sada je šut blokiran, lopta ostaje u terenu. Nije uspio Andželić ovoga puta. Novi centar šuta, ali nema nikoga na drugoj strani. Novi proboj po desnom krilu. Zaustavljeni. 10 minuta do kraja. Malo brojniji su igrači Novog Pazara u napadu, ali imaće priliku da ga nastave. Evo Mateja Škorića. Sada ćemo vidjeti korner za ekipu Novog Pazara. Podignuta je lopta ka daljoj stativi, nema šuta glavom na kraju. Sada u kontru ide Savacijum, ali odličnim startom, to je makar usporeno. Sada već i potpuno zaustavljeno. Šansa je za Novi Pazar, opet ima dosta prostora. Da li će udarac biti dobar? Škorić hvata loptu. Ovo je bila opasna igra, podigao je visoko nogu Luka Andželić. Evo šanse sada, ovo je dobra situacija, 2 na 2, ali okrenuo se od gola jedan fudbaler Savacijuma, bio to sa brojem 9 Brodić, Mihajlo Brodić, samo aut i još jedan. Mogao je Savacijum sada do izjednačenja, propuštena je lepa prilika da se nešto uradi. Slobodan udarac za Savacijum. Lopta je postavljena tačno na centru. Da li može čak i odavde da se šutira i ugrozi golman Hasanović. Evo pokušaja. Lopta ipak ide pored gola. Manje od 7 minuta ostaje do kraja. Novi Pazar za sada čuva prednost koja je bila i veća, bila je 2-0. Savacijum je brzo uspeo to da smanji. Bačena je lopta u kazneni prostor i evo novog šuta, nije bilo opasnosti za Mateju Škorića. Prekršaj prave fudbaleri Novog Pazara, slobodan udarac je za Savaciju. Visoko podignuta noga, protivnik udaren otvorenim đonom. Vrlo nezgodno, ali nije ostavilo velike posledice na sreću. I da vidimo sada da li će šut biti direktan. Definitivno da, i ovo je prečka. Lepa prilika je bila, međutim ostaje 2-1. Prekršaj. Protiče vreme Savacijumu. Prethodni slobodan udarac umalo je to da donese pogodak, ali pogođen je ipak taj spoljni deo stative. Nije postojala mogućnost da se lopta odbije u gol. Sada sledi korner. Ubačena je lopta, bila je prejaka. Blokiran pokušaj Velimirovića. U sredini je Andželić ponovo, Velimirović, ne prolazi dribling. Pokušava ponovo Savacijum da se nametne i da izgradi tu inicijativu. Šakan je ubacio loptu. Izbačena ispred Velimirovića ponovo. Šakan. Aut je na drugoj strani. Lepo se okreće Velimirović, ali odličan je bio klizeći start. Izbacio je loptu Kofarc. Opsada gola i dalje traje, ali nema izjednačenja. 2,5 minuta ostaju. Šansa možda čak i za Novi Pazar. Sada opet Škorić nije najbolje ispratio sve što se dešava. Nekako je uspeo ipak da izbaci loptu u korner. Povratna lopta, ali presečeno je dodavanje na trenutak. I dalje šansa, šut ide pored gola. Evo prilike, sada je okvir gola pogođen i dalje traje akcija i dalje pokušava Savacijum, ali nema izjednačenja. Nije zadovoljan Petar Mirković, ulazimo u poslednji minut ovog meča. Mogao je sada tim iz Šapca do tog drugog pogotka, ali Novi Pazar i dalje vodi 2-1. Još jednom dobro interveniše Hasanović, ima probleme sada u samoj završnici susreta, golman Novog Pazara. Ostaje još manje od pola minuta. Da li ovo poslednja prilika? Hasanović odbija loptu, još jedan šut. Nastavlja se akcija, Vraštanović ka desnoj strani. Konačno je sve ovo raščišćeno, mora da istrče Škorić, nije to učinio Škorić, ali u poslednjem trenutku klizećim startom loptu izbacio Jović i ovaj meč je završen par sekundi pre isteka vremena. Dakle, Novi Pazar slavi sa 2:1 pobedu, dve zaista izjednačene ekipe, moglo je da bude i drugačije, a mi ćemo još nakon pauze ispratiti meč između Podunavca i Sloge.